Evo nas opet u Maki TV i danas ćemo snimati Chicken 25. Kako ovdje Dark sad? Pa hajmo da počnemo tamo da smo stali. Chapter 11. Atmosferi krenuti. Nisam tako brzo. Ne dužno još. Kad ja uzimam nešto. Nisam uzimamo. Ajde se ubijem. Pa ću da se vratim kada stignem do ovdje. Vidimo se do tada. Evo nas nazad. Vidite, ako sam malo prečuo televizor, zaboravio sam da ga isključim. Neću da zovem munje, zato što će vjerojatno biti nešto metalno, a munje su loše kod metala. A daj, ja sam mnogo ključ. Lupaj kokoške. A daj, ne mogu da stignem. Sad ćete vi da vidite. Nema ih više, Napišite u komentarima od koga sam to uzeo. Nema ih više, Ne ovi. Ne ovi. Ti si mrtav, ali drugi nisu. Ja će uskoro biti. A glupa govno! Pileta. Ne mogu da im priđem. Ne znam kako ovo da rešim. Još. Potrošio sam sve rakete na vas. Majke vaš. A nije fair, ne mogu da stignem. I ovo mi je posljednji život. Dajte mi ekstra life. Lamana. Morao sam ja da se kucam, morao sam. Ništa, vidimo se kad dođem do ovog videa. Evo nas opet. Jaj, čekajte na trenu. Evo nas opet. Izvinite, samo sam trebala da smanjim zvuk od igre. I baš mi ovo moraju dati. Da, baš mi ovo moraju. Umreću. Opet. Na istom veju ću to. A izvinite što ovako failujem, ali teško je.
dobio sam ekstra život. Hvala Bogu. Zanima me sada, odakle sam uzeo KKK, nema ih više, napišite to u komentarima odakle sam uzeo i napišite u komentarima kako biste se vi zvali da imate svoj YouTube kanal. Znači to mi napišite. Ne ovi. Ne oni. Jedan je mrtav. Nisam video. Mnogo brzo. Ne. Evo. Znam što treba raditi. Još nisam. Opa, pilići. Ovo se kladim da će boss da me ubije. Boss je neki kokošinjac. Možda to malo i da pogledate na YouTube. Ovo je sad predzadnji svet, ako niste znali, posle ovoga nas čeka zadnji boss. F109, posle ovoga je boss. Ne, čika Gatling gun! Mrtav sam. Ubio sam ga. Da sam ga ubio. Riddler. Ne znam šta se od ovoga zove Riddler, vjerojatno oružje. Sad imamo što puca brzo. I... Flamethrower! Ali ide samo tako. Uništili smo ga. Ja ne znam kako sam preživio ovo, ali neću ništa kažem. I novi artefakt. Gledaj, sve smo ovo spojili. Krompir, one elise i ona dugme. Pa eto, sve smo to uradili. Pa ništa, ljudi. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!